U cilju unapređenja posla i promena koje će se dešavati u Pošti Srbije, svakako otvaranje ove ekspoziture ovde i filijale u Bašajdu je na neki način nov početak. Nov početak Pošte Srbije koji upravo želi da na ovaj način unapredi i uredi sve poslovnice u Srbiji. Ovo je samo prvo u nizu i novih poslovnica, ali i novih starih poslovnica koje će u narednom periodu biti rekonstruisane. Očekuje nas uvođenje novih usluga i verujem da sve ono što će se dešavati u narednim mesecima će svakako biti od najveće koristi prvenstveno za naše građane i verujem da će Pošta Srbije u tom narednom periodu i zauzeti mesto tamo gde je i trebala da bude, a to je da bude najbolja i najprofitabilnija kompanija u Srbiji. Radit ćemo svi zajedno i ja se zahvaljujem ovim ljudima ovde što su imali strpljenja, obzirom da okolnosti i uslovi u kojima su do sada radili nisu bili povoljni. Imamo još takvih lokacija, nažalost, u Srbiji, ali gledat ćemo da oni svakako budu prioritet kad je u pitanju uređenje, a zatim i, kažem, i otvaranje i preuređenje svih ostalih objekata.